vasu. Mene ne interesuju nikakve medijske prostore, prostori u stvari, eto, malo da se ispravim. Te sličice ne znam što se izaći moja ili tvoja ili ne znam čija. Ali to da ti dođeš i da mene kao izbiješ i da se vratiš i to mrtvo hladno, jedino bi to mogao možda da uradiš kao što si uradio sa onim tamo u Novi Sad, onaj, ne znam, siroma, žao mi je momka, 15 vas ga je bilo. Baš ste ga bili. Ali eto, kao ti si odnio neku pobjedu. E sad, ja bi volio da ti dođeš, da se ja i ti pobijemo. Pa da li to košta, da li to ne košta, ja mislim da neću ispast nikakva cava, da ja to eskiviram. A još nešto, Vaso, mislim da bi trebalo malo manje da diraš nos, pošto to ili imaš neku devijaciju od udaraca ili možda nešto uzimaš, ali preporučio bih sve malo, malo ruka na surlu, razumeš? To malo treba da smanjiš. A i ne znam šta bi još htio da ti kažem, pošto si mnogo jak i to, ja bih volio da ti meni kažeš da ćeš da mi dozvoliš da se s tobom nekako pobijem, ali sve u granici nekih normala, razumeš? Znači, ne moraju to da budu neke pare. Dođi, doći ljudi, pogledat će nas, eto, da vide i tebe. Nisi ni ti neka medijska ličnost, tako da si nešto puno poznat i tako dalje. Unaprijed, hvala.